U ovoj akciji su učestvovali svi učenici mlađih razreda. Ovo je tradicionalna akcija pred Uskrs, gde učenici mlađih razreda na časovima likovne kulture oslikavaju uskršnje jaja i mi njih poklanjamo korisnicima crvenog prsta. Kroz ovu akciju se deca uče da na neki način obeležavaju naš veliki hrišćanski praznik i na drugoj strani uče se davanju, darivanju drugima, jer znamo da je naše samo ono što mi damo drugima.